Na međunarodni praznik rada sindikat rudarskog basena Kolubara sa premijerom Srbije postigao je dogovor oko više pitanja značajnih za radnike. Dogovorena je ubrzana procedura javnih nabavki da radnici u proizvodnji koji su do sada radili preko ugovora o privremenim i povremenim poslovima zasnuju radni odnos za stalno, da se obnove radne uniforme i poboljša zaštita bezbednosti i zdravlja na radu, što podrazumeva smanjenje svih vrsta rizika, ali i da najveća investicija ove godine u Srbiji upravo bude u Kolubaru. Dogovorili smo se da ove godine ovde budu najveće investicije u celoj Srbiji, to je Saša 15 plus 8 plus 8 milijardi, 31 milijarda, negde oko 250 miliona evra, dakle, ogroman novac. Proizvodnja uglja mora da bude na nivou, znači mora da pređe 28 miliona tona ovde da bismo stigli 2016. godinu, uprkos problemima u januaru, niskim temperaturama, što se EPS-a tiče i proizvodnje struje, užasnoj hidrologiji, najnižem vodostaju, sve to razumemo, ali moramo da pređemo 2016. Pogotovo je teško sa gospodinom Vučićem pregovarati, zato što on, znate kakvi su pregovori sa njim, ajde da se dogovorimo, ali da bude kako ja kažem. I onda, znate, mi počnemo nešto da pričamo, on nas preseče, izgradi, naredi, a onda nam da sve ono što smo tražili, zato što smo mi korektni ljudi, smatram barem, i imamo jako dobar odnos i jako dobru saradnju sa vladom Republike Srbije. Ja samo mogu da kažem, neka Bog da da se to nastavi u budućem periodu. Ono što je danas predsjednik obećao, ja sam siguran, verujem u njegovu reč i znam da će dati novac ovde. Od nas zavisi dosta toga u ovoj zemlji i mi smo svesni toga, ali smo jako skromni. Nezaposlenost je pala na 13%, kaže Vučić i dodaje da je cilj da u naredne dve godine padne i ispod 10%, odnosno ispod proseka zemalja Evropske unije. Kako kaže, vlada je spremna za značajnije uvećanje minimalne cene rada, ali još treba razgovarati sa poslodavcima. Što se tiče povećanja plata i penzija, Vučić kaže da će ta povećanja biti veća nego do sada. Biće značajnije nego do sada. Znači, iz našeg ugla, veliko je iz ugla našeg naroda, nikad nije dovoljno, ali svakako najveće do sada. Taj novac, upravo zbog tih ušteda i zbog svega što se dogodilo, narod će polako ali sigurno dobijati svoje. I dobijat će ono što je narod zaradio. Ne možete da dobijete, pošto ja vidim da postoji jedan deo ljudi, a to nisu rudari, to nisu radnici, to nisu seljaci, to nisu oni koji krvavo zarađuju za svoj hleb. Postoji jedan deo ljudi koji misli da može da nešto dobije više, a da se ne zaradi taj novac. Pa to je nemoguće. To je nemoguće. Mi ovo imamo zato što smo zaradili. Mi ovo imamo zato što smo štedeli. Mi ovo imamo zato što su se odgovorno ponašali, zato što su ljudi bili strpljivi i trpeljivi. A ako neko misli da može da padne pare s neba, pa to ne može. Premijer je upitan da prokomentariše, odbacio kritike Vuka Draškovića i Čedomira Jovanovića na odluku vlade da se Francuskoj uputi protestna nota i da naš ambasador dođe u Beograd na konsultacije, kao i njegovu preporuku da predstavnici Srbije ne putuju u Francusku 90 dana. Diplomatski odnosi nisu prekinuti, ali kako kaže Vučić, on neće dozvoliti da bilo ko gazi obraz srpskog naroda. A što ste glasali za mene? Jer sam ja govorio da ću da se borim za nezavisnu, suverenu i slobodnu zemlju. Ja nisam rekao da ću da budem predsjednik vazalne države i kolonije. Ja nisam rekao da ću da dam srpski obraz svakome, svaki put, zbog toga što ću da budem kritikovan u nekim novinama. Bilo u zapadnoj, bilo u domaćoj štampi. U Srbiji je ubijen Brista Ton, francuski državljanin. Svaki normalan čovjek se užasno osjećao, jel tako? U našoj zemlji. Svaki normalan čovjek, čini mi se. Kad se setite onih jezivih snimaka gde je čovjek držao na aparatima, svaki normalan čovjek je želao da ljudi koji su u tome učestvovali budu kažnjeni. Je li tako bilo? Francuska država insistirala. Pa Francuska država tada imala poverenje u srpsko pravosuđe. Svaki dan su se pojavljivali svuda i vršili pritisak na sve mogu. Pritisak. Ajde da ga ne nazovem pritisak. Interes pokazivali. Imali su poverenje u srpsko pravosuđe. Zamislite da smo mi rekli za to jedno ubistvo neće da odgovara niko. A oni su pustili čoveka koji treba da odgovara za desetine mrtvih ljudi. 19 svedoka ne postoji više, 19 metaka. I umjesto da tražimo izvinjenje i da dobijemo izvinjenje, nema izvinjenja, nema ništa. I pri tome ničim ne ugrožavamo Srbiju. Ne prekidamo diplomatske odnose, ne prekidamo bilo šta.
Samo kažem, ne morate baš da idete na službeni put jedno 90 dana. I to je mnogo. Pa šta treba da uradimo? Šta treba da uradimo? Šta treba da kažemo? Hvala vam, znamo da je vaš sud nezavistan. A onda ste mi vi ti isti koji mi te pridike držite. I po medijima i iz političke scene rekli, pa tamo je francuski sud nezavistan, nešto u procedurama. Šta u procedurama nije u redu? Aj, nemojte više da izmišljate, nemojte više da lažete, nemojte da obmanjujete javnost. Šta u procedurama nije u redu? Znate da je politička odluka. Nego, kad vam to nije bilo, onda ste rekli, pa to je nezavistan sud. A nezavistan sud? Mi kažemo, a nezavistan sud? I kako vam to pitanje postavimo, onda pređete na sljedeću temu. Pa kažete, ne, ne, oslobodila ga Sherry Blair, pošto je dobila 360.000 evra od Edija Rame. I onda se ja jedem celu noć, ne mogu da spavam, razmišljam. Čekajte, prvo su mi ubeđivali da je to nezavistan i suvereni sud, a onda su mi rekli da je to u stvari jedan bedni sud, podmićen od strane advokata, pošto Sherry Blair nije sudija, nego advokat, podmićen od strane inostranih advokata da donese presudu kakvu su ti advokati želeli. Pa sam se onda ja pitao, čekajte, znači ja sam pogrešio što nisam angažovao Sherry Blair za tih 360.000 evra, a da sam to uradio, onda biste mi po kičmi ovde skakali i rekli kako sam trošio pare, kako bi taj zlikovac i ovako i onako bi isporučen Srbiji. Šta god da sam uradio, nikad ništa ne valja. Na pitanje novinara kako komentariše to što OEBS, NATO, SAD i EU traže od Makedonije da hitno kazni sve one koji su upali u sobranje i zašto ne prihvati savet svojih saradnika i ministra Vulina da se kazne svi koji su 5. oktobra palili Skupštinu, Vučić kaže da se ne meša u rad tužilaštva i da treba gledati u budućnost. Da razmišljamo onome šta ćemo mi da radimo. Da razmišljamo kako ćemo da radimo. Da razmišljamo kako ćemo ovde da povećamo proizvodnju. Pa stvarno mislite da samo treba da živimo u onome što je bilo pre 17 godina ili u onome što je bilo pre 25 godina kao što neki drugi žive. Obično ti su najagresivniji i oni insistiraju na tome. Srbija se ne meša u unutrašnje odnose u Makedoniji. Za nas je važno da se očuva mir i stabilnost, kaže Vučić, i podseća da iako nas tamo niko dobrim nije zadužio, ni kada je bilo u pitanju glasanje za UNESCO, ni kada su glasali za proglašenu nezavisnost samoproklamovane države Kosovo, tamo, kako zaključuje, živi prijateljski narod koji mi poštujemo.